Ovde su istaknuta dva važna projekta iz oblasti obrazovanja. Najpre, sanacija zgrade gimnazije, to je zgrada koja je o zaštitnom spomeniku kulture, koja je trebala u programu revitalizacije naših školskih ustanova da bude rekonstruisana preko Ministarstva za kapitalne investicije, za javno ulaganja. Nažalost, desila se korona, presloženi su neki potpuno razumljivo prioriteti, išlo se u izgradnju zdravstvenih objekata i nekako se taj projekat prolongirao. Mi smo rešili da nađemo drugi izvore finansiranja i ja se nadam da ćemo za nekih desetak dana potpisati ugovor sa EU Pro Plus projektom koji je u stvari okružnog karaktera, jer smo zajedno sa opštinama iz okruga Bela Palanka, Dimitrov i Babušnica učestvovali u ovom projektu i oni će dobiti negde oko 50 miliona dinara za ulaganje u svoje obrazovne objekte, a mi ćemo dobiti 100 miliona dinara iz Radovanjskog gimnaziju za sanaciju fasade, promenu celokupne stolarije i to i na glavnom objektu i na pomoćnim objektima, odnosno pratećim objektima kao što je Sokolana i čuvena onaj mali objekat koji mi znamo kao autobus. Naravno, ostaće još dosta planova za gimnaziju što se tiče uređenja dvorišta, što se tiče uređenja drugih učionica, ali ovo je za sada veoma važno da sredimo fasadu, krov i stolariju. Da vas podsjetim još jednom, pre svega, znam da znate, ali pre svega da bi istakli zahvalnost ministarstvu da smo sa njima zajedno uredili, potpuno rekonstruisali osnovnu školu Sveti Sava, osnovnu školu 8. septembar, osnovnu i srednju školu Mladost i da su nam i tamo ostali neki projekti, pre svega mislim na školu Mladost, da u dvorištu radimo malu dvoranu za sportske aktivnosti. Što se tiče saobraćajnog centra, rešili smo da obnovimo rad saobraćajnog centra i mislim da ne postoje nikakve prepreke da obnovimo taj rad i mislim da će saobraćajni centar početi da funkcioniše od septembra ove godine. Dakle, to je čuveni poligon pored Ikea i otvorenog bazena. Ono što je veoma važno je, naravno svima, ali mi želimo da to istaknemo kao najveći prioritet, jeste bezbednost naše dece, naročito bezbednost u saobraćaju. Zbog toga će pohađanje ovog obuka na ovom poligonu biti obavezno za decu prvog i petog razreda, sva ostala deca će naravno biti pozvana kroz razne radionice i obuke, a ono što mogu da vam kažem kao dobro vest je, a to smo dobili od saobraćajne policije, da je u prvom kvartalu u čitavoj Srbiji Pirot najbezbedniji grad u saobraćaju za našu decu i naravno da nam je težnje da se tako nastavi.